Da, Boro, čujemo se. Dobro jutro još jednom tebi. Dobro jutro. Dobro jutro svim našim gledalcima još jednom. Evo, kako kažu, nekako dobro je dan početi sportom, pa smo zbog toga bili na zatvorenom bazenu, a kasnije raditi stvari koje volite, kulturno se uzdižete. Upravo zbog toga i ovim povodom pričamo sa direktorom Doma kulture Pirot, Miškom Ćirićem. Dobro jutro. Dobro jutro i vam i vašim gledalcima. Za početak da najavimo koncert koji će biti održan večeras. Mi smo u jutarnjem programu delili karte, tri puta po dve, svakako i sinoć u Hronici. Čujemo koji koncert je u pitanju. Tako je, večeras u 19.30 imamo koncert brata i sestre Peković, Bojana i Nikola su u pitanju. Našim sugrađanima su sigurno poznati, pre par godina su pobedili na onom takmičenju Ja imam talenat. U pitanju je ovako koncert koji nismo do sada imali kod nas. Mogu da kažem da zaista svi koji dođu na koncertu, verujem da će da izađu, bar posle jedne pesme, malo pre sam vam spomenuo to, sa suzama u očima. Ja sam ih gledao pre par godina na Beogradskom sajmu knjiga. Mislim, ovako neverovatno je da sam ih, kažem, zateko tamo. Zaista je koncert pun emocija, tako da pozivam sve Piroćance koji do sada nisu kupili karte, ima još malo karata, neka dođu večeras, neka pogledaju taj koncert. Zaista verujem da će otići sa puno, puno pozitivnih utisaka. Cena karte 300 dinara i može se kupiti na blagajni, je li tako? Tako je, cena karte je 300 dinara, početak je u 19.30, ovde u našoj sali, znači u sali Doma kulture. Još jednom, znači početak u 19.30. Svi koji vole, da kažem, i tu vrstu muzike, neka dođu, pa čak i oni koji ne vole, neka dođu, verujem da će da zavole. Direktore, upravo je ono, pomenuli ste građane, kako i na koji način birate ko će da dođe i ko će nastupati u Pirotu? Pa dobro, mi imamo, svakog ponedeljka imamo kolegijum gde četiri, da kažem, zapošljene radnike iz Doma kulture zajedno sa mnom sednemo i razgovaramo o tome šta se dešavalo protekle nedelje, šta se dešava naredne nedelje, naravno pratimo šta ćemo da radimo u narednom periodu, pratimo društvene mreže, pratimo mnogo tih sajtova gde se održavaju neke interesantne stvari, tražimo po internetu, po medijima, na televiziji, znači sve ono što nam se čini da je interesantno, pokušavamo da dovedemo kod nas. Naravno, samo sve to je mnogo skuplje nego što bismo mi, ako tržišno radimo, što bismo trebali da naplaćamo cenu karte od večerašnjeg koncerta gde je cena karte sigurno trebala da bude nekih 600-700 dinara, pa sve ono nadalje što radimo, u principu subvencionišemo naše sugrađane da bi mogli da gledaju te programe, jer zaista mislimo da i Pirot zaslužuje da gleda kvalitetne kulturne programe. U organizaciji Doma kulture su i brojni sadržaji, znamo svakako najpoznatiji sajam knjiga koji se održava u Pirotu. U još dosta stvari ste onako umešani i organizujete. Šta je ono što ćete u narednom periodu raditi? Pa svakako, Dom kulture učestvuje u svakoj aktivnosti koja se dešava u našem gradu, sve ono što je interesantno u principu. Tu je negde i Dom kulture, da li kao logistička podrška ili kao organizator. U prvom delu sezone jeste da je sajam knjige i to je, mislim, i najvažnija kulturna manifestacija u našem gradu. U drugom delu godine je svakako Pirotsko leto i folklorni festival. Mi smo najveći u pripremi i za folklorni festival. Još malo nam fali da zatvorimo celokupnu konstrukciju kad su u pitanju gosti koji će doći na festivalu. Već smo se dogovorili za dva koncerta zabavne muzike koje će biti ove godine u okviru Pirotskog leta. Imamo još one programe neke koje ćemo imati u okviru Pirotskog leta. A sada Jel smemo da znamo koji su to koncerti? Za sada ne. Za sada ne, ali bit će interesantno. Jedan od koncerata je grupa, jedna od grupa koja će učestvovati je bila pre par godina u Pirotu, a ova druga grupa nije do sada bila, tako da verujem da će biti interesantno. Mogu da vam kažem datume, datumi su 6. juli i 17. avgusta, ali da završimo i papirološki deo, pa ćemo reći nešto više o tome. 25. maja imamo gostovanje Srđana Dinčića, 18. maja koncert našeg folklornog ansambla i ostalih sekcija Doma kulture i tako. Vi mislite i na najmlađe, pa je tu svakako i bioskop Doma kulture. Zaista je predivno znati da u Pirotu projekcije dođu brzo, premijere filmova. Svaka čast na tome, mislim, evo ovako jedna javna pohvala. Kako ste zadovoljni odzivom građana koji dolaze da posećuju sam bioskop?
Pa naravno, bioskop, prošle godine smo imali koliko nekih 20.000 ljudi koji su posetili bioskop, moramo da budemo prezadovoljni, nezadovoljni. Zaista, kad smo, kažem, pre par godina, kad smo se nadali da ćemo dobiti digitalni bioskop, znači to je bilo nešto, u to vreme je nešto bilo što smo mi težili, da kažem, naš san, sada imamo taj 3D bioskop, zaista sve oni filmovi koji se pustaju u celom svetu istog trenutka su i kod nas i zaista možemo da budemo zadovoljni mi, a verujem i naši sugrađani koji imaju prilike da prate te filmove. Direktore, hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Samo još jednom pozivamo večera, znači od 19.30, sala Doma kulture. Boro?